U godini koja se smatra jednom od najtežih u proizvodnji pšenice, da ne nabrajam razloge, naš domaćin, Nandor Kovač, zvani Čajka iz Bečeja, ostvario je sa NS sortama primerene rezultate. Dakle, to je ono o čemu smo govorili. O kvalitetu NS sorti, koje su uz blagovremenu zaštitu, naročito od bolesti, kao i sam odnos poljoprivrednika prema ovom vrlo odgovornom poslu, dale dobar rezultat. Prosek od preko 3,3 tone po jutru u ovoj godini na 70 hektara koliko je pod pšenicom imao Nandor Kovač je apsolutno dobar i kao takav, ako cena bude po meri, zadovoljit će apetite vrednih poljoprivrednika, naročito onih koji za pšenicu mogu čekati novac. Evo šta smo zabeležili u razgovoru sa Nandorom Kovačem. Meni se sa ovu godinu, kako vidim, svaki dan što skidam, to je bolje, bolje. Sad smo stigli do Arabeske gore, Avangarde. To su sorte od NS semena. Meni je zadovoljavać. Tu mogu da kažem i to da tu ima manje napad miševa. A gde sam počeo da radim u subotu, Boga mi, tu sam ima ekstra napad miševa i odmah mi je manj. Preporov je rod mi je, preporovljen bio. Ovde se nadam da ću imati dobru pšenicu, dobar rod, ali moramo tako podvući da ćemo makar na nulu ili možda ćemo malo plusu izvući ovu godinu sa pšenicom. Pratimo ulaganje, nešto će malko, vrlo malko će nama nešto ostati, ali mnogo neće, jer gde smo imali štete, imao sam tako 35 hektara takve pšenice, nisam još sve skinuo, ali to će biti podbačaj. Ovi gde nisam imao napad miševa, to će mi popraviti i valjda će mi biti izbalansiran će biti rod. Momentalno smo nalazili u parceli gde je Avangarde. Meni je tu zadovoljavajući prinos. Bolje da ne pričam, ali se vidi na pšenici. Vidim ja na kombajnu kako curi, kako kipuje. Ali sad da vam kažem, tu će biti oko 7 tona po hektaru. Svi se žale ove godine na pšenicu? Moramo da se žalimo, jer nismo ni mi očekivali da moramo tri put da tretiramo, ali nažalost Simonidu i Zvezdano je napao taj bolest, taj žuta hrđa i bio tu i pepelnica i svega i svačega, ali i ja sam sebe krivim što nisam odmah, pošto mi išao setva, nisam odmah više ambicije nabacio za te tretiranje, ali posle sam jedva vratio sve kako treba. Ujte, mi smo radili dosta već ove godine skidanje pšenice. Boga mu ne valja da vam kažem. Loše je rod, malo je, pošto sam čuo i da ima i od 13 pa do 20 meteri, ali tu je isto bio napad miševa i nije tretirana pšenica. Ko nije tretirao, nema šta da očekuje? Pa ove godine, ali moramo navići ko će da posije pšenicu. Današnje vremeno mora 2 ili 3 puta da tretira pšenicu, jer inače neće valjati. Nećemo imati. Ali ako gledamo matematički, tu nam je skupa setva, skupo ulaganje, jer te herbicidi nisu male pare. Ali ako hoćemo riskirati, onda moramo, jer bez tretiranja nećemo imati više pšenicu. Moj komentar da smo malo zaspali sa tretiranjem pšenice protiv bolesti, kada je već pojavio žuta hrđa i pegavost lista, i onda je već bio za njega kasno. Kažem, to kad ću tretirati do godine protiv korova, odmah moram. I samo da vam kažem još jedno, samo sa pravi lekom možemo tretirati pšenicu, dalje to prosaro, a dalje to amistar, a dalje to duet ultra, akanto plus. Ne možemo makar sa levi stvarima, jer na tržište ima jako mnogo i divlje nabavljeno sredstva i kažu ovi trgovci sve može, a ne može. Jeste to manja cena, ali 2 puta plaćam i nikad više to neću da radim. Samo ću da tretiram sa pravi stvarom, s pravo hemijom i na pravo vreme. Onda ne treba da se cvika, da se boji, da neće biti roda. Mora da bude roda.
Kako su ti ove NS sorte? Pa meni je zadovoljavajuće. Ja da volim da radim domaće sorte. Ima sam dobru onu diku, nažalost tu sam dobio napad od miševa, ekstra napad. Tu sam imao prepolovljen rod, što sam očekivao. Ali nisam mogao. 6 puta sam trovio miševe, ali nisam mogao da spasim pšenicu. A na ostale? Šta si još? Pa momentalno ovdje nema toliko napada od miševa i dobar mi je rod. Simonida, Zvezdana? Simonida, Zvezdana, Dika, Avangarde, Gora, Jara Besko. To sam imao od Sorata, od NS semena. Pa 70 hektara skidam, to je bio moje gazdinstvo posjena, 70 hektara sam imao posjena sa pšenicom. Vlaga je 13,7, nečistoća do 3, a hektoliter preko 80, 81, 80, 82, 80, 80, pa to što razne, ali meni je zadovoljavajući, pošto se vidi da tu ima i masa i ima i težinu. Znači, za ovu godinu to je zadovoljavajuće? Zadovoljavajuće. Meni je dobar samo što prije da skinem, da ne bi vreme skinuo. Bolje je da ja platim osiguranje, nego da oni plaćaju meni. Onda znajte da je rod gotov, a za ne daj Bože osigurano, ali bolje da ja skinem na vreme, nego slučajno ne vreme odnesem. Koliko god smo ljuti na semenske kuće, zbog slabijih prinosa, naročito na manjim parcelama, moramo se dozvati pameti i između ostalog tražiti krivicu u sebi, jer ponašamo se kao od pre 30 godina, ne razmišljajući da pšenica se više ne radi po onom starom principu posejao, ovršeo, već je danas ona kultura koja traži mnogo toga. Da zaključim, Nandor Kovač, jedan vredni domaćin iz Bečeja, ostaje i naredne godine veran NS sortama, s obzirom da su rodile i danas kada se mnogi hvataju za glavu, jer para neće biti zbog slabijeg prinosa, ni da se pokriju osnovni troškovi. I na kraju, ako je tačna informacija da je akontna cena pšenice 16 dinara, onda se bojim da ćemo uskoro ovaj prilog reprizirati svake godine, jer jednostavno pšenice će biti istorijska kategorija.